I sad ono što mi niko tad nije rekao, da ću na tom putu stand-up komedije upoznati neke divne ljude i jedan od njih je i večeras prvi gost, da ne kažem gošća, prvi put je na Lentu, evo je tamo iza, pita ljude, a šta znači, kako se kaže na slovenačkom, dakle u totalnoj panici? Draga koleginica Marijana Ranđelović, glumica koja je za srpsko glumište isto što i Cristiano Ronaldo za srpsko glumište. Veliki aplauz za Marijanu Ranđelović! Hvala, hvala. Bar nisam ćelava. Što će on biti za par godina, verujte mi, znam u tatu. Sviđa mi se, moram da kažem da mi se mnogo dopada ovde u Sloveniji. I dopada mi se to što negujete tradiciju. Čak i onaj deo vezan za komunizam. Ja nekako imam simpatiju prema tome. Moja babica je radila u Ozni. Da, iako je bila komunista, često je citirala Bibliju do duše. Najčešće mudrosti tipa oko za oko, zub za zub. Ili ako si s nekim na prstu oko, nikad nećeš biti na prstu dupe i tada. Ima mlađu sestru, jednom dođe u suzama, kaže, baba mi je rekla kako nemam pojma, kako ne znam ni ko su partizani. Ne kaže, ba, znaš valjda, da. Pa partizani su fudbalski tim. Sad je srećna, misli da je naš deda bio fudbaler. Ja kao starija sestra, naravno, vodim računa o njoj. Uveče kad izlazi sa drugaricama, kaže uvek, devojke, ne sedajte u kola sa nepoznatim muškarcima. Ukoliko nisu u pitanju dobra kola. Pa tako se mi vaspitavamo u Srbiji. Ali ne govorim ja to zato što brinem za sve njih, nego zato što ne znam koja je od njih moja sestra. Sve su osunčane u solarijumu, sve imaju plavu kosu. Pokazale su mi fotografiju s neke proslave, mislila sam da je negativne. Ovo je moje treće putovanje u Sloveniju za mesec dana. I impresionirana sam stvarno kako je Slovenija uređena zemlja, kako je uredna, široke ceste, pokošene livade, cveće. Slovenija je raj za obsesivno-kompulsivne osobe. Kad iz Srbije dođete u Sloveniju, to je kao da ste ušli u Villerov goblen. Samo se menjaju godišnja doba. Kao divna jesen sa zlatnim lišćem koje je popadalo po podu. Samo ja mislim da ste vi to lišće prvo usisali, pa ga onda lepo rasporedili. U Srbiji nije tako. Mi celu zemlju tretiramo kao nacionalni park. Gde šta padne, tu i ostane. Znam da vi volite da dolazite. Slovenci prosto vole da dolaze u Srbiju, vole da dolaze u Beograd i to je baš lepo. I evo za kraj par saveta. Par saveta prosto, za one koji još uvek nisu bili. Beograd. Beograd je veliki grad. Mi u Beogradu održavamo razne manifestacije. Tako par puta godišnje izađemo svi na ulice pa malo renoviramo grad. To vam je prilika za povoljan shopping. Vidim, ovde imate ove biciklističke staze. U Beogradu se samo dva čoveka rekreiraju na ulici i obojica su mentalno poremećeni. Ovde je prohladno, takva je klima. U Beogradu su visoke temperature, zaista, sve više, svakog leta. Izgleda da se kod nas klima menja u skladu sa ekonomskom situacijom. Postajemo Afrika. Polugole crnkinje po ulicama, žega, besparica. I sad, sve to stvara jednu tenziju, onako seksualnu tenziju u vazduhu, normalno. Ali tu treba biti obazriv. Ne mislim na polne bolesti, ko ne ide kod doktora, on se normalno vodi ko zdrav. Ne na to, nego obratite pažnju, prosto pazite se. Mislim, mi tamo ne živimo u stanovima od tog kvadrata. Klime nisu svemoguće. A vi ako tokom seksa previše stisnete znojevu partnerku, možda vam izleti kroz otvoren prozor ili terasu. To su vam moji saveti i dobrodošli u Beograd. Hvala vam.